Može. Akcija! Dorice! Da, nisi trebala reagi. Ovo mi je da. Prosti, iznenadilo. Moramo opet. Doro je iznenadila kočnica. I počela se smija. Sa kočnjom. Dobro, okej, okay, ona ne može zabiti, ok, nema veze, ali napravi taj trzaj, okej. Okay. Okej, okay. Koliko ide sad? Ajde, lupni klav, lupi klav. Mi smo lupili već klav. Ja sam kriva. Okej. Okay. Jel može? Ador! Pokušaj 12. I jebi ga. Sad sam bio očekivo, čekaj. Sam snima, sam snima. Ok. Opet na vrana. Staro. Mari će dobiti jako puno šamara. Da, ali... Novi slučaj. Može. Glup sam. Opet ista. Da. Jebi ga, ali jel trebamo već jebi ga? A? Treba sam kihljati. Pa nisam. Znači što da sam te pustila? Z***** to sad. Sad me trebaš šamar. Mala Anja je... Što je sad? Mala... Pa to će za napad. Da, mala Anja je. A ti li da? Šta se događa? Molim? Šta se događa? Pa sjećaš se prvog incidenta? Kad? Prvi put kad si I zato me sad Anja može vidjeti. Da, i ovo može... Ovo sam užasno napravio, sorry. Riješit ću ovo što prije... No, zato što me je ne mogu ih spojiti u p***ku materinu. Kad? Šta je tu bi... Da, ali to je ritmička sekvenca koju treba izvesti. Nema šanse. Kad? Ti samo izdrži. Isuse! Ja idem. Pažnja. Akcija. Kužiš? Samo nastavi, samo nastavi snima. Kužiš? Kužiš? Nastavi, ne prekidaj. Ne prekidaj, samo snima. Može. Akcija. Kužiš? Kužim i vidim. Ne može se smijet. Hey. Dakle, poslan sam k tebi, Anji, da te čuvam i da ti pomogu. Ne mogu ti vrat kad ti se rekao nadređeni. Ponovo, ovo ću ugašno napravila. Zaboravila sam da trebamo se tajnju. Iš, da, vrić! Uključio rem. Ok, ma zva, ne, a ti si uključila upravo rem. Ne, gasi rem. Znaš zašto? Zašto su me sad više ubola? Pa sam imao veću reakciju, ne. Pa sam gola biti! Gola! Ma molim te, koji još gol biš više? Aaaa! Ormar je... Joj, Bože, dragi, aj. Ide. Ide, ide dalje. Jebi ga, ne zapadu. Može. Pažnja? Ne može. Već se je počeo. Već se kad...
jer ti sad ne možeš otići nešto. Aha, okej. Okay. A, fuck, da, je, je. Ajde, još jednom sve. Ne mogu. Znala sam ja da ima neki zvuk. To je mogla završi kobe, ne znam. Ma nije. Još jedan. Hajde, sad je puno lakše za pati. I za uhvatiti. Ne! Ne mogu, čekaj, hanjiram. Može. Kisnem. Baži. Zbog te, za tebe ljubav i kisne. Dobro. Puno ovo. Nisi odmah ono. Pa dobro, zašto sam zaredila. Umaš čuno. Možeš još jedno? Ne. Evo je sad ovo behind the scene. Ali mi nemamo četvrtu osobu. Ovo je sve snimljeno. Nismo uježbali. Dobro, dobro. Poznam se use i svoje kljuse. I u autofokus. I u autofokus, evo. Ja idem. Čekaj, auto. Ja ne idem. Kako se ne? Okej, okay. Osa je bila kao... Nemo. Jesi ti namježala? Da. Ajde, dođi. Ej, latom kuka, ne. Šta uvijem? A to ti kažem, jer ja osjećam srk. Dobar. Brzo snimi suzu, brzo snimi suzu, brzo snimi suzu. Nisi upratio. Ja te uhvatim, pitu, a, i bacim te. Ajde. Šta da te bacim? Pa probaj. Sada te bacim. Toliko je čudan osjećaj. Znam. Ja tamo pripadam, ja se... Nikad se nisam ovako osjećao, ja tamo dolje pripadam. Moram, obećao sam. Ne ako sad... Nije li ovo, nije li to razlog našeg postojanja? Kad? Mogu. Moram. Nismo li zbog toga ovdje? Kak ide? Nije li ovo razlog našeg... De mali, ja se moram vratiti. Obećao sam se vratiti. Ja ne znam šta pričam. Ja se želim vratiti. Okay, totalno sam vratiti se. Gotovo je, nema povratka. Kako nema povratka? Moram se vratiti. Vrati me! Vrati me! Ovo je objekt i tamo. Ovo ovdje. A mi, a ovo ovdje. Jesi ti sve sam što govoriš? Ovo bi mogao biti tvoj kraj. Mogao bi nestati, mogao bi zapeti između dva svijeta i lutati, mogao bi... Ne znam šta ti trebam reći. Pristajem na sve. Tako je. Aaaa! Obećao ti. Dobro, šam polako. Jel da, to sam već bila napravila, sam nisi vidio tamo. Da.